Gde nas zovu, tamo idemo. Prvo izjavim saučešće porodici, zapalim sveću i krenem da radim. Svi znamo da postoji, a niko je nije video. Samo možemo da nagađamo kako izgleda. A ovim ljudima je zajedničko da su joj skoro svakodnevno blizu. Groblje je njihova kancelarija, a smrt je njihov posao. A sad, šta je s one strane? To ne zna niko. Kada ti kažem smrt, šta bi nacrtala? Krst. Jedno teško pitanje. Aleksandar je šef Beogradskog pogrebnog duvačkog orkestra. Oni kojima oni sviraju imaju tu čast da ih na onaj svet isprate školovani muzičari, jer upravo to jesu ovi momci. Oni su uglavnom radili u vojnim i orkestrima policije. Muzika prati čoveka od rođenja, prati ga kroz čitav život i na kraju je tu ponovo da ga posljednja isprati. Kristinu smo pronašli preko oglasa. Jedina je hrabro oglasila da profesionalno fotografiše sahrane. Ja sam iz fotografske porodice, kod mene su to od uvek slikalo. Moji mama i tata su, kao što su slikali i rođendana i krštenja i razne druge stvari, slikali su i sahrane, a deda mi je bio fotograf baš samo za sahrane. Ne sklanjam oko sa vizira i radim svoj posao koji svaki drugi. Fotografisanje i snimanje sahrana nisu nešto što nam je donelo novo vreme. Prenos sahrane druga Tita drugi je najgledaniji događaj u 20. veku, odmah posle sletanja misije Apollo 11 na mesec. Prosto ne iznenađuje i to fotografisanje. Ako se to radi u svrhu da se sačuva u arhivi porodičnoj, onda to sigurno da ima nekog smisla, ali ako od toga sad pravimo neku propagandu, ne daj Bože, onda to sigurno nema smisla. Računamo negdje svaki drugi dan bude posla. Je li ima bakšiša za vas? Na romskim budu. Bude ako traže neku određenu pesmu, pa nek bude, ajde da kažemo, 100 evra. Pojedinačno? Po čoveku, da. Nekad se to desi 2, 3, 5 puta mesečno, nekad jednom, nekad nijednom. Nekada je vlada prestiž izgradnje kuće, pa je vlada prestiž u svadbama, veseljima. Tako da imamo prestiž u sahranama, jer često se desi da ako u selu bila neka sahrana nedavno, da neko dođe, pa koji kopčak su oni uzeli, ajde uzmemo malo bolje. Moj posao je sličan kao i posao sveštenika. Sveštenik u jednom danu može da odradi 2 krštenja, 2, 3 venčanja i 5 sahrana i njemu je to sve jedno. Ode kući kao da je radio bilo koji drugi posao. Tako isto i ja. Plačem uglavnom na svakoj. Kažu, čovjek se navikne, ogugla na sve to. Mogu vam reći da od starih kolega kad sam slušao, kad sam ja to pričao da će to oguglali su i ne znam šta, kaže da, ne razmišljaš o tome tu, ali podsvesno ti uvek sve postoji i to i jeste tako. Poslednji trenutak na samoj sahrani, kada krene da se zatrpava ova raka ili kako već kažemo, i kada čujemo onaj zvuk, kada grobari krenu da skupljaju zemlju i da počnu da bacaju u rupu i kako zemlja udara u sanduk, taj zvuk mi posle odzvanja jedno par dana sigurno. Tu se mi negde tako nalazimo na ivici između tog verskog i nekih navika koje prosto imaju
neke druge pobude i razloge, muzika sigurno neće ništa narušiti, umanjiti sam čin. Važno je da čovjek ostane na tom putu što se tiče verskog i tradicionalnog. Tolika je rupa.